Čuli ste već brojke kada govorimo o COVID-19 su sve bolje. Ukoliko se nastavi trend pada broja novozaraženih i dostigne broj od polovine vakcinisanog punoletnog stanovništva, od 21. juna moguće je da će biti dozvoljena organizacija kolektivnih okupljenja. To je zaključak posle sednice kriznog štaba. Šta mogu da očekuju organizatori proslava, a šta budući mladenci, to pitamo Boška Bubunju iz event industrije i Anju Jovanović, buduću mladu. Dobar dan, dobro jutro. Anja, drago mi je da ste i vi, Boško, ponovo ovde i mnogo mi je drago da ste vi došli, da ne bude ono treća sreća, da ne čekamo treća, nego druga. Nadamo se da nećemo čekati treću sreću. Iskreno se nadam. Da, čućemo, jako mi je važno što ste tu, pa da zaista shvatimo sa kakvim se vi preprekama, stresom, problemima suočavate, evo, kako traje COVID. Boško bio nam je tu zamenik gradonačelnika koji, znamo svi, je za to i zalaže se svim snagama i sredstvima da se što pre mere popuste. Nekad se sa njim slažu članovi medicinskog dela kriznog štaba, nekad ne. Ali evo, najave su da će biti organizovana masovna okupljenje ispod 100 ljudi od 21. Ukoliko se poraste broj vakcinisanih, takođe će biti organizovane mature, svadbe, proslave. Kako vam zvuče? Pa opet ima dosta nejasnoća i nelogičnosti. Šta? Ja nisam video zapravo taj novi dokument. Znam informacije samo one koje su prenete od doktora Gojkovića koji je to dao u izjavi nakon kriznog štaba. Na koji dokument? Pa nema zvaničnog dokumenta za kriznog štaba koji propisuje nešto, da kažem, ništa izašlo zvanično. A šta je ono što ste vi meni donosili? Neka naredba ili uredba, nego je samo bila informacija koju je dao doktor Gojković. I on je rekao da od 21. juna može se računati sa nekim većim skupovima, nije eksplicitno naveo da su to svadbe. Ne znam iz kog razloga, da li je to bilo pažljivo, namerno ili je to bilo slučajno. Da se to možda odnosi na neke druge skupove. Pa nije pomenuo mature. On je pomenuo kolektivno okupljanje. Nije eksplicitno naveo da se to odnosi na festivale ili na neke druge stvari. Ja sada ne znam i ne bi da prejudiciram. Ali želim da kažem da je on takođe rekao da će se to moći organizovati u nekom obimu ako broj vakcinisanih 21. juna dostigne 50%. Da. Ako mi danas imamo informaciju da se vakciniše dnevno između 20 i 22.000 ljudi... I ako broj zaraženih padne. Da. I ako imamo 20 do 22.000 dnevno vakcinisanih, imamo broj koji znamo koji je revakcinisan, oko 1.900.000 nam treba da bude revakcinisano do 50%, 20 do 22.000 dnevno, to je između 90 i 100 dana. To je sredina avgusta. Kako ćemo postići da vakcinišemo 50% do 21. Mi smo to računali po broju koji su oni izbacili, juče 1.720.000 da je revakcinisano i oko skoro 400.000 je primilo prvu dozu. Kad to sve saberemo, treba nam sa 20 do 22.000 koliko je podatak da se dnevno vakciniše. Znači, oko 3 meseca je potrebno da dođemo do 50%, tako da 21. kao takav ne može da funkcioniše i meni nije jasna ta izjava. Ali može je to deo neke... I to je ta neizvestnost koja sve vreme postoji kod nas. Vi sami znate da event industrija trpi iz razloga što se svašta nešto dešava. Goran Vesić je zaista se angažovao dosta oko toga i mi smo bili bar 5 puta kod njega na sastanku zajedno sa festivalima, koncertima, drugim i tako dalje. I on je nama sredinom februara nagovestio da ćemo... Od 15. marta se zatvara arena i da ćemo već od aprila moći da uđemo u te manje proslave sa nekoliko desetina gostiju na svadbom i tako dalje. I što se onda desilo? Desilo se na Kopaoniku ili na planinama ono što se desilo i veliki broj zaraženih se pojavio. Jedan od najvećih hotela na planinama je imao više zaraženih nego crvena zona Bežanijske kose. I vi ste odloženi. I sve je to otišlo preko naših leđa i sad nam kreću ponovo, imamo intenzivno odlaske u Dubaji, imamo intenzivno Egipat, otvara se Grčka, otvara se Crna Gora. Je li neko vodi računa kako se ti ljudi ponašaju tamo? Je li ima neki tamo zabranili ograničenja? U Dubaju su žurke non stop. Kako će se ti ljudi vratiti? Hoće to opet preko naših leđa da ide? To vas brine. Pa to nas brine. I mi mislimo da zapravo sprečavanje širenja virusa danas, posle 15 meseci zabrane rada event industriji, gde nikako nismo uticali na povećanje broja ili smanjenje u prethodnom periodu,
širenje virusa se ne može sprečiti daljom zabranom proslava, jer njih više niko ne može da zaustavi. Širenje virusa se može sprečiti primjenom mera koje je Gradski zavod za javno zdravlje propisao. To je onaj spisak dokument o kom smo pričali, koji stoji, da. Od 24. februara, i u tom dokumentu je propisano kako u tom trenutku na tom broju zaraženih koji je bio nekoliko hiljada mogu da se obavljaju određene proslave pod kojim merama prevencije i zaštite. I mi mislimo da je to put. Taj dokument, iako ga je Goran Vesić najavio da će biti razmatran juče na kriznom štabu, on je početkom aprila još otišao na razmatranje i u krizni štab i u vladu, ali nemamo informacije da je bilo što od toga usvojeno i prošlo. I tamo se ne spominje ni 50, ni 100 ljudi, ni ne znam nija koji apsolutni broj. Tamo je ograničenje jedan gost na 4 kvadrata. To je broj. Tako da, ali tog dokumenta još uvijek nema. A kako vam se čini ovaj eksperiment koji se najavljuje? Mislite li da bi to dobro došlo da bi se pokazalo? Već smo, mada takvi eksperimenti već postoje, u Zagrebu je organizovano. A jel treba da se pravimo naivni, da kažemo da ne znamo da je u prethodnih mjesec dana održano nekoliko stotina proslava u Srbiji? Kakav crni eksperiment? Ne, ali dobro, to nije kontrolisano. Pa to je problem što nije kontrolisano i što ne može da se zaustavi. Ovde bi bilo rečeno, tačna pravila, ko bi mogao da dođe. A nemamo broj zaraženih. Mi smo eksperimentovali više od mjesec dana i broj zaraženih se, što je jako dobro, ne povećava i očigledno je da taj virus udara ili u tu vakcinu, odnosno u zaštićene, da li zbog antitela, da li zbog vakcine, sad ne znam, ali udara, odbija se, ne širi se i to je činjenica da je jako dobro. Mi kao Udruženje eventne industrije koje se bavi tim segmentom proslava i organizacije masovnih događaja smo izvršili određeno anketiranje preko naših članova sala za proslave. Anketirali smo same mladence, odnosno zamoli da oni anketiraju svoje goste. Više od 97% potencijalnih gostiju. Vi imate goste koji neće da dođu na svadbu. Boje se, neće iz ovog ili onog razloga, još uvijek ne misle da je to vreme i njih ne računam. Njih ima jedan broj i njih ne računam. Zato svadba koja je planirana za 250 ljudi nema taj broj, imaće ga možda do 150 ili 160. Ali od tih 150-160, više od 97% je na neki način zaštićeno. Da li je primilo vakcinu, da li je i revakcinu ili prvu dozu, pa će primiti u narednih nedelju dve i drugu dozu, da li je preležalo koronu u prethodnih 3 meseca i svega, znači manje od 2% ima tih koji nisu imunizovani na takav način. I ako imamo 150 ljudi na svadbi, i ako imamo 2 i nešto%, to nam je 4 gosta na svadbi koji su potencijalno imaju opasnost da prime virus ili da ga šire. Ako imamo zaraženih 700 i nešto, koja je verovatnoća da će tih 700 i nešto biti među ta 4? Pa sve i da bude, koja je verovatnoća da će jedan od ta 4 proširiti virus onima koji su imunizovani na svadbi? Mi smo sa potencijalnim gostima na svadbi prestigli taj imunitet o kom oni govore. Zašto bi čekali da se vakcinišu neki ljudi po nekim planinama južno u Srbiji, Sjenici, Tutinu ili ne znam gdje? Pa i tamo će da se svadba organizuje. A što ne zatvorite regione koji nisu imunizovani? Zatvorite region koji nije imunizovan, dajte dozvoli, evo Beograd vam je prešao više od 50%. Mladenci, proslava, vi kada odete, kada izlazite negde, vi ne znate šta vas čeka tamo u restoranu, u kafiću, u tržnom centru, u klubu. Ajde da pitamo Anju. Još jedna rečenica samo. Mladenci, kada organizuju svadbu, sigurno da će obavijestiti svoje goste i zamoliti. Dobro, oni tačno znaju ko će da dođe. Imaju imena i prezimena. Neće i znaju ljudi. Pa neće ljudi da nose teret odgovornosti, da naprave svadbu i da se, ne daj Bože, neko zarazi na toj svadbi i da ceo život ta svadba, ne daj Bože da mu se posle nešto desi, ceo život da nosi traumu, da je tomu prvo bilo sa tog događaja. Evo da pitam Anju kakva je odgovornost i u stvari, ajde da objasnimo, ovo je, kad je trebalo da se venčate? Prvo je trebalo da bude prošle godine, pa je sad pomereno za ovu godinu. Za kada? Ili imate datum? Za kraj maja trebalo da bude. Sad kraj maja? Da, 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 za bukvalno 2 nedelje. Ali kako su mere i to će biti... Pa znači ipak treća sreća da se nadamo. Biće treća sreća, da. Pošto sad kraj maja, teško da... Teško da će biti, da. A da li uopšte, šta vam je najteže u celoj ovoj situaciji? Mislim, neko će reći sad, ajde, molim te, pa možeš da se venčaš i u opštini. To su svi rekli. Da, ali prosto ja negde kao žena razumem da je taj čin izuzetno važan i da ne možemo da sada govorimo ako je nekom svejedno, nekom nije svejedno. Ima pravo da mu ne bude svejedno kako će se... Pa meni, prvo, meni nije svejedno. Ja sam i želala taj dan i razmišljala i maštala i tako dalje.
I kada sam se verila i pričala o svadbi i svemu tome, ja sam se nadala da će to biti uskoro. Da. Sad se to već produžilo na 2 godine, ne znam kad će biti. Najgore od svega je ta neizvjesnost šta će biti. Naravno da mi ne želimo da ugrozimo nikoga na svadbi, niti bi organizovala nešto čime mogu da ugrozim nečiji život, daleko bilo. Ali prosto ta neizvjesnost što ne znamo kad će biti, pomera se, samo se nešto pomera. Kako se to pomera? Prvo, kako to utiče na vašu organizaciju? Jer za svadbu treba određeni period. Ne znam koliko ljudi ste planirali. Ni to ne znate, ni to zavisi. Ni to ne znam, zato što imam dosta rodbine koja živi u Americi, živi u Londonu i slično. To treba vremena da ih i pozovem, da se oni organizuju i ja da se organizujem. I ja već otprilike znam neke najbliže ko bi došao na svadbu ili ko, ali prosto imam veliku rodbinu koja ne znam da li će moći dođe, kako sada. Pomera se sve zato što kada je bila prošle godine jun, meni je trebalo da bude svadba 7. juna, to je sve bilo otkazano, pomereno, ja sam sve očekivala biće. Koliko ste ljudi zakazali? Tada je bilo 260, tako nešto je, mislim da je bilo. Dobro, sa onim verovatnoćem da će neko, neće doći, ali to je to. A sada je to sigurno manje? Sada je to dosta manje, naravno, zato što prvo mnogo ljudi mi neće doći, neko se i plaši, naravno. Ali dosta ljudi, ja stvarno kažem, što se tiče nas, ili su preležali koronu, ili su vakcinisani. A da li će postojati neki uslov? Evo da kažemo sada, daj Bože, da ćete moći da organizujete svadbu, to makar krajem juna, tokom juna meseca. Nadamo se čim bude. Da. Koliko, kakvi će biti vaši uslovi? Da li ćete reći samo vakcinisani mogu da dođu? Da li ćete reći samo oni koji su preležali? Da li ćete reći treba PCR ili antigenski test? Ili ćete tražiti maske ili ništa od toga? Kako je vaše viđenje? Znate kako, što se tiče tih mera, mi bi poštovat ćemo ono što država odredi. Kako vam se čini ovaj spisak mera? Što se muzike tiče, rasporeda? Malo mi je to čudno. Ne može baš bez podijuma da se pravi svadba. Mislim, nije mi to baš onda svadba. Onda to sedimo. Ali ne, može, koliko sam shvatila Boška prošli put, da bude muzika u pleksiglasu. Da muzika postoji, ali da nema igranja na podijumu, već oko stolova. Pa, znate kako, ne znam. Sad ja čekam malo neke mere koje su ipak malo lakše za nas. Naravno da smo mi već očajni, iskreno, već 2 godine, ne samo zato što se pomera svadba, nego to pomera meni neke druge stvari. Mislim, mnogo tu stvari ima koje ta svadba nosi. Naravno da je to meni najlepši dan koji treba da mi se desi i to me samim tim nervira, što se sve tako odlaže i rodbina želi i, mislim, dosta stvari to ima koje utiču na to da je stresno i da... Vidite ovako, evo potvrdit će, ona je buduća mlada pa će potvrditi tu stvar, ali ja to znam iz ovog unutrašnjeg dela iz organizacije. Devojka ceo život zamišlja neku venčanicu. Većina devojka zamišlja kako će izgledati na svojoj svadbi. I zamislila je tu venčanicu. I onda je nedeljama i mesecima tražila tu venčanicu. I zakazala je za određeni datum. I ona je slobodna, taj datum. I oni su dogovorili. I onda ona mora to da promeni. I onda izabere neki drugi datum i ta venčanica nije slobodna. To se meni desilo prošle godine. I ona mora da mijenja tu venčanicu. Zamislite taj stres da 3 puta ti moraš da mijenjaš tu venčanicu, na primjer. To je jedan od segmenata, a da ne spominjemo koliko ima nekih drugih. Život nije isti kao što je bio pre godinu i po dana. I vjerovatno neće još neko vreme biti. Pa niste išli u tržni centar sa maskama, pa sad morate da idete s maskama. Ima tih nekih stvari, neki ljudi to nisu spremni da prihvate, te mere koje su planirane, neki su spremni da prihvate jer imaju poverenje u nas organizatore, da će to ipak biti na nekom donjem minimumu onoga što su oni ipak želeli od svoje svadbe, da budu zadovoljni i da taj dan ipak pamte kao jedan značajan datum svog života. Jeste vi spremni? Videli ste te uslove. Šta vam je tu problematično? Pa, znate kako, ja prvo maske, to meni to baš na proslavi da nosimo maske. Svako, mislim da će osoblje restorana, to mi je u redu i to podržavam i znam da će restoran preduzeti sve mere koje možemo da, i mi naravno kao mladenci, koje možemo da rešimo to da ne bude, prosto da ne bude širenja, ali ne verujem da bi bilo širenje jer to nije sad neki veliki broj. Svakako ima dosta ljudi koji su i preležali, koji su vakcinisani, koji će smanjiti taj... A da li biste vi imali neki uslov za gost? Ja kao ja? Da, kao mladenci, vi i vaš suprug. Ne bih ja imala ono što mi odredi prosto, kako kaže i restoran i organizacija, ja verujem u njih, tako da mislim da bi to
sve što mi oni kažu, ja ću to... A šta ako od vas ne dolazi u obzir? Ako kažu 50 ljudi, dozvoljeno ćete praviti venčanje ili čekat ćete? Ne, ja bi onda čekao. 50 ljudi je malo, mislim, to mi je... A šta kaže suprug? Jer njemu više, jel se slaže ili mu je više, baš me briga kako ti odlučiš? Ne, pa slažemo se, para zajedno razmišljamo šta ćemo, ne, odlučujem samo ja, tako da se... A da li skače cena? Za sada ne. Organizacije, da li će vas skuplje koštati sve? Pa znate kako ja još uvijek to ni ne znam, zato što, mislim, nisam još ni razmišljala, ja sve pomereno, kad bude došao taj trenutak kada napokon budu objavili da možemo da pravimo bilo kakve proslave, onda ću razmišljati dalje. Ništa niste plaćali unapred, osim što ste venčanicu koju ste želeli. Da, venčanica je da bila. Događaji su dogovoreni unazad godinu i po dana i pod tim uslovima pod kojima su dogovoreni, oni će se tako i obaviti. Da, koji su dogovoreni prije po tom cenama. Da, znači neće biti promjena tu, jer prosto kad ste nešto ugovorili, to je tako i tu promjena... A za ove druge? Tu promjena nema. Za nova ugovaranja individualno zavisi od restorana do restorana, od objekta do objekta, ali hoću da vam kažem da veliki problem postoji i sa devojkama oko venčanice. Znači, ne samo što nije slobodna venčanica, nego vi imate više od 50% salona venčanica je zatvoreno. To znam, imali smo i uključenje, sećate se, ljudi ne rade. Ne rade, ljudi nemaju nikakvog prihoda i ja opet moram da istaknem da je event industrija naneta zaista velika nepravda. Znači, nekako sve te ugrožene delatnosti, spominju se turističke agencije, spominju se hoteli, spominju se prevoznici, svi su oni nekako dobili neku pomoć, direktnu sektorsku pomoć od strane države, hoteli rade. Prema event industriji nije dobila nikakvu pomoć. Prema event industriji se primjenjuju najstrože mere. Kažu, pa tako je svuda. Pa svuda je i da ne rade hoteli, pa ovde rade. Svuda je da ne rade skijališta, pa su ovde radila. I sve to se na kraju preko leđa event industrije ide. Pa jeste dobili neku pomoć? Ne, nikakvu. Pa kao ćete dobiti? Pa oni, ja zaista ne znam. Šta su vam rekli? Ja zaista ne znam zašto se ignoriše ovaj jedan segment od nekoliko hiljada radnika koji utiče direktno na nekoliko desetina hiljada mladenaca samo u jednoj godini. Više od 40 dopisa je poslato od strane Udruženja event industrije. Niko na to nije odgovorio. Jedan jedini razgovor je bio u vladi Srbije 19. marta sa premijerkom i sa ministrom financija. Obećali su neku pomoć, od tada se niko ne javlja. Kao da ne postojimo. Što se vi ne javljate ponovno? Mi smo im poslali dopise i zahteve. Na njih niko ne odgovara. Ministar Mali je pre neki dan izjavio da on misli da pregovara s event industrijom. Ja opet kažem, ne pregovarate. Mislim... Prosto najgore smo prošli... Ne pregovarate. I onda će doći u situaciju da odu da iznajme venčanicu, a radnja ne postoji. Ili restoran ne postoji. U tom slučaju je najmanji problem venčanica što nije iznajmljena nego što ti ljudi više ne rade. Pa to je segment. Znači, u organizaciji proslava postoje dve strane. Kažem, koji su međusobno jako povezane. A koliko ima mladenaca koji su se sada javili da će da organizuju, čekaju, eto, taj moment svakog trenutka kad god on bio, da se da dozvola da se organizuju venčanja? Ima li već... Jel vi verujete da su telefoni zvonili... Do juče su telefoni zvonili i ljudi su se raspitivali za termine početkom juna, da li ima nešto slobodno i tako dalje i tako dalje. Sad su spremni da organizuju početak juna. Znači, svega 3 nedelje. Da. Pre za organizaciju bilo od 6 meseci pa naviše. Sad su bili spremni u 3 nedelje. I neki su čak zakazali neke termine tamo za onaj vikend 12. i 13. i tako dalje, da bi nakon one informacije juče zvali i rekli, ok, ajmo sad da vidimo šta je sledeće. Šta je posle 21. Gde ćemo, da, hoćemo da idemo u jul, a opet ne znaju gde je jul. Treći, četiri put da menjate ljudima, je to stvarno... Stresno je svima i ne znam kako ćemo svi izaći iz ovoga i neko mora da stane na put tome, to mora se preseče. Evo videli smo sada i na jednoj od naslovnih strana kako će biti organizovana guča i exit, pominje se PCR test ili vakcinacija. Pa ti segmenti neki, ako vidite kako se to obavlja, znači uz nas su tu noćni klubovi i barovi, da kažem, i njima je zabranjen tu rad negde, ali vi u tim segmentima, guča, exit, noćni klubovi, tu ljudi, prosto to je takav koncept događaja da su jedni drugim na leđima. Da su oni tu svi sve vreme su ovako. Na svadbama to nije tako. Na svadbama imate udaljene goste, imate udaljene stolove, stariji ljudi. To su prostori od nekoliko stotina kvadrata, 500, 700, 1000, gde možete da odvojite te neke starije ljude, da ih distancirate totalno.
Na svadbama vam je aktivno 20% gostiju otprilike, u proseku. 80% sedi kao u klasičnom restoranu. Ako ovih 20%, uz ono da sam rekao da je preko 97% zaštićeno, pa koja je verovatnoća da se to dogodi? Iako je na otvoreno. Ako nam, posebno sad kad je leto i posebno ima otvoreni prostor i tako dalje. Ako vam kažem da, evo već i sami znate da je ovaj CDC Atlanta, koje je američko regulatorno telo za praćenje tih infekcija i tako dalje, da su rekli da imunizovani ne moraju da vode više nikakvih računa. I mogu da se okupljaju u velikim grupama, na raznoraznim događajima. U Americi konkretno zavodi za zarazne, kontrolu zaraznih bolesti, tako je CDC, na to mislite, da. Oni su rekli... Niti distanca, niti maske, ništa. Na velikim okupljanjima ne morate više da vodite, ne morate više da imate maske i ne morate da vodite računa, odnosno vratite se, možemo se vratiti ono pre što je bio pre godinu i po dana. Ali ovde, kako sam shvatila, se čeka povećan broj vakcinisanih da bi zbog ljudi koji ne mogu da se... Dostignemo, ako je to 3 meseca i ako mi krajem avgusta dostignemo tih nekih 50% možda vakcinisanih, nama je sezona prošla i ova. Da. Znači, imamo još septembar mesec i deo oktobra, ili ajde, ceo oktobar, ulazimo ponovo u novembar i zimu, kada mladenci najčešće neće da prave svadbu. Em je hladno, ko će da se smrzava u tim transferima u crkvi, ne znam ništa, ide post. Nema venčanja u crkvi, neće ljudi to. I onda ne radimo do maja. A obzirom da smo prestali u novembru zbog prirode posla, znači mi smo i u novembru 2019. prestali, ako budemo čekali do maja 2019. event industrija Srbije ne postoji. Ovi ljudi neće imati gde da prave svadbu. Vratit će se to možda u nekom trenutku posle godinu ili godinu i po dana, ali ko će to organizovati? Jedno prekid smo videli na nekom skupu, neki ljudi spaljuju vatromet u sred bela dana, ponovo će nam se neki, ja ne želim nikoga da ponižavam, ali neki autoprevoznici, ne znam nija ko, će se pojaviti da on organizuje događaje, pa na što će to da liči? Dakle, vama je u ovom trenutku najveći problem što ta neizvesnost i što se ne zna i što mislite da je... Kontradiktorne izjave. Da je jako... Teodorović kaže jedan dan do 100, dok ne padnemo ispod 100 zaraženih ne mogu svadbe. A čega u Srbiji to ima samo 100? Pa nekad, pa to onda nikad. Rekao je, ne mogu da se otvaraju klubovi noćni. Pa ne, on je rekao i za svadbe. Doktor Kon je rekao, virus neće nestati. Ako virus neće nestati, znači, nećemo pasti ispod 100, znači svadbi nikad neće biti. Oni moraju se dogovore. Ove mere iz Gradskog zavoda za javno zdravlje, Beograd, doktor Kon je zaposlen tamo. Da, on je. On je formalno zaposlen u Gradskom zavodu za javno zdravlje Beograd. Oni su pisali zajedno. Taj zavod je izdao dokument 24. februara pod kojim to može da se realizuje. Moje pitanje je, ko to zaustavlja? I zbog čega? Čekaju se uslovi da padne broj. Kako pa je su napisali? Oni su napisali pod tim uslovima. Evo, pao je broj na 700. Nećemo se, ja se nadam, više vratiti preko 1000. Ali nemojte da držite nas... Mi kada smo predlagali, kada se zaraza širila, mi smo predložili zatvorite sve. Zatvorite sve 15 dana, dajte zaustavite taj virus, dajte neka krene ta vakcinacija. E onda su rekli, balansiramo, mora da nam radi, ovo mora da nam radi. I balansiramo tako što su oni svi odradili i svi posluju kako treba, a preko naših leđa. A pomoć smo dobili identično kao što su dobili laboratorije, kao što su dobili tekstilna industrija, konditorski proizvodi, drvna industrija, hemijska industrija, koji beleže rast i od 100%. I oni su dobili identičan, oni su dobili identičnu pomoć kao i mi i na šta će ličiti ljudima događaj ako su firme blokirane, kada ne možete da izvršite nabavku proizvoda, da organizujete događaj. Jedna jako teška situacija za sve. I neizvesna, pre svega, Anja, da li postoji uopšte ona opcija da kažete, ma više me baš briga, daj da odem ispred matičara da se venčam i da odustajem od svega? Ne. Ja, mislim, meni je ta venčanje i ta proslava i sve, to mi je nekako san. Mislim, to mi je ono što sam želela baš. Svi se tome raduju, moji roditelji, roditelji mog budućeg supruga i tako dalje. Tako da, to mi je ono baš, ne bih baš mogli to da... Ne bi nikad to rekla iskreno. Dobro, hvala vam na odvojenom vremenu. Evo, čekamo, još ćemo se pričati na ovu temu da vidimo da li će se, šta će se zapravo konkretno desiti i kada će to otvaranje... Da dođe na dnevni red i želim vam da to bude evo krajem juna, jul najkasnije da se venčate i da svadba protekne baš onako kako treba i kako ste želeli. Hvala puno. Hvala vama. Hvala.